Zdravo svima! U ovom kratkom videu pričamo o tome kako na engleskom jeziku možemo da kažemo da je prošlo 100 godina. Da se nešto davno desilo, da nekog dugo nismo videli. It's been a while kažemo kad hoćemo da kažemo da je prošlo, kažemo dosta vremena, ali ne i previše. It's been ages znači da je prošlo 100 godina, to jest jako, jako dugo vremena. Age u ovom smislu bi moglo se prevede kao vek. The middle age bi bio srednji vek i koristimo ga metaforički. Hoćemo da kažemo da se nešto rijetko dešava, gotovo nikada, možemo također i da kažemo once in a blue moon. Znači jednom u plavom mesecu izraz koji oni koriste da kaže da se nešto dešava jednom u 100 godina, to je gotovo nikada. Naravno, u pitanju je idiom. Idiomatska fraza je fraza koju ne možemo odmah da razumemo. Once in a blue moon, kad se direktno prevede, ako bukvalno, ne znači ništa. A kad znamo ovaj izraz, znamo to znači jednom u 100 godina i onda na taj način možemo dalje da ga koristimo. Ako imate bilo kakvih pitanja, ako niste sigurni oko znači nekog idioma, slobodno mi pišite. Vidimo se uskoro. Zdravo!